Dobroveče, meteorolozi su bili u pravu. Temperatura je u Beogradu danas za samo nekoliko sati pala za 5 stepeni. Ušli smo u minus iz koga izlazimo tek naredne nedelje. Iako je u Beogradu samo 1 stepen ispod nula, subjektivni osjećaj je kao da je minus 5. Spremaju se komunalci, vidjet ćete u toku emisije i kako. A i slike sa beogradskih ulica govore da svi žure da stignu kući i sklone se sa vetra i mraza. Našoj dežurnoj ekipi u opisu posla je da budu na vetru i na mrazu. Doduše, možda u ovom trenutku na Savskoj promenadi ipak nešto toplije zbog festivala svetla koji je počeo paljenjem lampiona pre otprilike pola sata kada je po kineskom kalendaru počela nova godina. Sanja Belović je na terenu. Sanja, kako u ovom trenutku izgleda taj deo grada? Možete vidjeti slađo iza mene kako izgleda, već su delovi instalacije upaljeni u 17 časova, kao što si je rekla, svakog trenutka očekuje se i svečano otvaranje, to je da budu popaljeni sve instalacije ovde koje se nalaze na Beogradskoj promenadi ispred galerije, očekuje se i veliki vatromet, neće biti klasičnog otvaranja zbog epidemiološke situacije, ali će ove svetlosne instalacije, kao što možete vidjeti iza mene, irvasi, cveće, pande i ostali simboli koji predstavljaju grad svetlosti biti paljene svakog dana od 17 časova. Ulaz je potpuno besplatan, a svi posetioci Beograda i gosti Beograda moći će da uživaju sve do 25. februara i istovremeno ovakva instalacija postavljena je i u Novom Sadu, takođe i tamo od 17 časova sve do 25. februara bit će postavljene ove instalacije. Inače, moram da kažem da je izuzetno hladno, duva severni vetar i zaista je subjektivan osjećaj kao da nije jedan stepen, već da je neki debeli minus, tako ako ne morate u ovom trenutku da budete negde na ulicama glavnog grada, požurite da se sakrijete od ove hladnoće. Slađo! Hvala ti, Sanja, za sada. Vidimo se još u toku emisije. A ovako je kineska nova godina dočekana u direktnom prenosu. Gala prolećenje festival koji svake godine okuplja porodice u Kini. Pripreme traju već mesecima. Mnogi Kinezi zbog pandemije ove godine nisu putovali do svojih porodica, pa praznične dane provode uz program kineske centralne televizije. CCTV se kao i svake godine trudi da se pokaže u punom svetlu. Ovo je deo iz novogodišnjeg programa i trenutak kada je nacionalna televizija čestitala novu godinu milionima gledalaca. Dakle, spektakularno kao i uvek. Kao što još između ostalog, gledajte večeras u Hronici. Šta kada bolest prođe? Na koje kontrole, kada i kome se obraćaju post-covid pacijenti? Polovina beogradskih liftova zrela je za zamenu. Većina je stara skoro pola veka, a serviseri se više ne školuju. Jesmo li bezbedni kada uđemo u lift? Pred TV premijeru nove serije RTS-a Kaljave gume, gošća Hronike, Kojelica Popović. Evo i COVID preseka za poslednja 24 sata. Testirano je skoro 12.500 ljudi, a pozitivno je 2.000. Umrlo je 15 osoba, a na respiratorima je 141 pacijent. U Beogradu i danas najveći broj novoobolelih, 626 pozitivnih, ali je to ipak za skoro 50 manje nego juče. Evo kako izgleda grafikon za poslednjih 10 dana. Dakle, svaki drugi lift u Beogradu, već sam rekla,
treba da se menja. To su pokazale analize stručnjaka. U situaciji kada je u proseku starost svih liftova oko pola veka, a novi serviseri se ne školuju, postavlja se pitanje da li smo bezbedni kada uđemo u lift. Gost Hronike večeras je inženjer Ljuban Todić iz Saveta za liftove u Privrednoj komori. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Jel se vi zabrinete? Vi ste godinama tu i ako neko poznaje liftove, beogradske liftove pogotovo, to ste vi. Koliko su bezbedni naši liftovi? Bezbedni su. Možda loše izgledaju, ali su bezbedni. Svi oni liftovi koji imaju svoje servisere i koji prođu tehnički pregled godišnji, koji vrši sertifikovano telo. To je telo koje je imenovano od države Srbije, koja je na njega prenala deo ingerencija vezanih za liftove. To vam je kao kad kola pregledate na... Odvezete na redovan servis, dobro, jednom godišnje. Ali da vam kažem nešto, i automobil dotre, samo što liftovi naši su stariji nego automobili. Tako je. Starost je otprilike malo diskutabilno procenjivati starost, jer nijedan lift nije star baš toliko koliko piše. Ako je recimo 70. godište, na njemu je urađeno dosta toga. Dosta toga je izmenjeno. Tako da on faktički nije to godište, ali se vodi pod tim godištem. Dosta je ulagano. A čekajte, ali govorite da je stariji ili da je mlađi? Da je mlađi, naravno, jer je u njega ulagano. Menjane su mnoge stvari na mnogim liftovima. Hoćete da mi kažete da ako je recimo neka zgrada građena 70. godine, pa su liftovi umeđu vremenu remontovani i tako nešto, onda su liftovi malo mlađi. A se sećate vi na one čuvene reklame kako od babe nikako ne možete napraviti devojku. Tako je, i to je tako. E, onda se tu slažemo oko jedne stvari. Cena zamena lifta su astronomske. Postoji nekakva računica da bi za niže višespratnice jedan lift koštao oko, recimo, 30.000 eura, što bi značilo oko 1.000 eura po stanu. To je gotovo u današnjim uslovima neprihvatljivo. Pa evo ovako. Privredna komora je prepoznala taj problem. To nije samo problem tehničke i finansijske prirode. To je problem i socijalne prirode. Jer vi imate, u slučaju otkaza lifta, ljude koji su, mi smo sve starija nacija. Tako je, sa viših spratova naročito. Naročito i sa viših spratova koji su zarobljeni, praktično su zarobljeni u toj zgradi. To je najveći problem. I Privredna komora je oformila Savet za liftove u cilju, aj ne rešavanja problema, Privredna komora ne može to da reši, ali može da putem nekih predloga za izmenu nekih zakonskih rešenja, nekih da poboljša ukupan ambijent u kome posluju serviseri i instalateri liftova. Evo, sad ste došli na tu temu. Je li se to odnosi na školovanje servisera, jer godinama unazad pričamo da je to zanimanje koje gotovo ne postoji. Ne postoji školovanje za servisere. Pa znate zašto ne postoji? Zašto? Približavanjem Evropskoj uniji mi smo krenuli da prihvatamo i evropske zakone. A evropski zakoni kažu da lice mlađe od 18 godina ne sme da ide da se obučava za opasne po život i zdravlje poslove. A kako? Ko njima održava onda liftove? Pa, posle 18 godina može da se bavi time. Dobro. Dakle, tu je Privredna komora dala jedan predlog za dualno obrazovanje. To dualno obrazovanje, to nije nešto novo. To je od 46. godine kod nas bilo, to dualno obrazovanje je podiglo tu staru Jugoslaviju. To su bile one, mi koji duže pamtimo, sećamo se tih škola učenika u privredi. To je bilo jedan dan u školu, jedan dan u fabriku. Drugim rečima je jedan dan praksa, jedan dan teorije, jedan dan praksa. A je li postoji interesovanje kod mladih ljudi? Iskreno rečeno,
nije veliko interesovanje, ali pokušavamo, mi smo upravo to i formirali da bismo animirali mlade ljude. Mm-hmm. Jer to dualno obrazovanje, to je zamišljeno za nekih, mislim da trenutno ima 40-ak zanimanja. Mm-hmm. Jer znate kako? Kako je taj razvoj tehnike i tehnologije brz, tako se menjaju i uslovi na tržištu rada. Jasno, neki... ali su nam liftovi, kako da vam kažem, tehnika i tehnologija odoše, a nama liftovi ostadoše. Taj savez za liftove je formiran da, pod jedan, sagleda situaciju i da napravi registar liftova sa godinom proizvodnje, proizvođačem, brojem spratova i tako dalje. Koliko ste daleko od tog registra? Pa nismo daleko, ova imenovana tela, sertifikovana tela, oni imaju jedan dobar. Međutim, koliko oko 1000 liftova u gradu ima koji su ispod radara. Znači koji moraju da se zamene odmah? Nego ne postoje uopšte. To su liftovi koje niko ne pregleda. Niko ne servisira. Kako je to moguće? Jel rade ti liftovi? Rade. Dođe Mika, Pera, Laza, daju mu neke pare, on uzme premost. Ja sam htela da vas pitam. To je strašno što pričate. U nekim liftovima tim sam bio. I? Gde su takva premošćenja rađena da je to da se čovjek prekrsti. Mislim, ali ko kontroliše te ljude? Obično zgrade Skupštine stanara potpisuju ugovor. Ne govorimo o tome. Dobro. Govorimo o liftovima koje niko ne održava. Ne, jasno mi je. Ali te zgrade moraju imati nekog upravnika. To su opasne stvari o kojima pričate. Tako je. I još nešto što se toga tiče. Dešava se da sertifikovano telo, imenovano telo, isključi lift zbog nekih nedostataka. Dobro. Ti nedostaci, kad je isključen, znači su, odnose se na bezbednosne komponente. Međutim, dešava se, odu ljudi iz... koji su isključili, odnosno oni budu sa serviserom. A koga uključi? Stanari. Stanari uključe lift? Oni uključe lift, lift radi. Dešava se. Zato nam treba jedan registar liftova koji će biti transparentan. Transparentan pre svega za inspekcijske službe. Dobro. Koje će ući, pogledati, ovaj je isključen. Idemo da proverimo da li radi. Drastična kazna i nikad više neće da se to desi. To je potpuno jasno. Ali ja vas pitam, već sam vas pitala, vi ste mi rekli nismo mnogo. Šta znači nismo mnogo daleko od tog registra liftova? Pa, omela nas je... mi bismo to verovatno završili do kraja prošle godine. Međutim, mi nismo ni radili, maltene prošle godine. Imali smo jednu sednicu na početku pre pandemije i jednu elektronsku, odnosno video sednicu u toku pandemije. Dobro, je li to znači da ćete završiti u toku ove godine? Pa u toku ove godine bi trebalo da se to završi. Dakle, prvo je to. Dakle, da se sagleda stanje liftova. Drugo, da se sagleda stanje kod servisera i instalatera liftova. Dakle, da se sagleda sagledaju tehničke mogućnosti i kadrovske. Dobro. I to što je, mi smo već videli tamo na tim razgovorima da oni imaju problem sa kadrom. I sad, ovo što smo počeli za dualno obrazovanje, postoji formalno i postoji neformalno. Ovo što ste pitali, ko popravlja liftove? Pa oni koji završe neformalno. To završe kurs neki? Ne. Nego? Situacija je sledeća. Onaj ko završi neku tehničku školu, neku školu koja je bliska. Znači, lift je sprava koja je malo kompleksna. Jasno. I zahteva poznavanje mašinstva, poznavanje mehatronike, poznavanje elektronike, poznavanje elektrotehnike, svih tih stvari. Tako da
ne može, teško se, obučavaju se ljudi, oni koji dođu bez školovanja. Pa krene da radi. Jasno, ali isto tako podjednako strašno to što ste rekli da postoje ljudi koji popravljaju liftove, a nisu adekvatno obučeni za sve to i puštaju te liftove u rad. To je onih 1000 liftova koji nigde ne postoji, koji se nigde ne vode. Da se razumemo. Hoću da mi odgovorite sad jedno. Kažete. Ovo samo da završim. Ko će ići na to obrazovanje neformalno? Idu oni koji završe tu srednju školu tehničku. Oni idu godinu dana, ovo što smo rekli, da jedan dan u školu, jedan dan. I to će im biti plaćeno. Oni će imati 70% od minimalne plate. Što je model da ih privučete. Tako je. Dakle, on dok se školuje, on će imati, njemu će i ići će mu, ja mislim, nešto 4% je za radni staž, 2% za zdravstvo i... Dakle, i plaćen topli obrok i prevoz. Dobro, to sve što ste nam ispričali sada, kako da vam kažem, nije baš mnogo utešno. Mislim, ima tu mnogo posla uz registar i tako dalje, a onda treba se traži rešenje da se liftovi menjaju i sve ostalo. Ja ću da vas pitam ovako, imam dva pitanja i molim vas na blici da mi odgovorite jer smo došli do kraja. Kada uđemo u lift, jesmo bezbedni? Apsolutno, ako taj lift neko održava, iako je on prošao tehničku kontrolu. A čekajte, a kako da znaju stanari da nisu među tih 1000 što ne postoje? Ima nalepnica, izvršena tehnička kontrola. Aha, ako nema nalepnica, onda je jedan od tih 1000. Moguće da je neko skinuo, ali uglavnom, pazite, uglavnom su liftovi u Beogradu bezbedni, to da vam kažem. Jedino ti koji su, kažem, ima tih neki 1000 otprilike, kako su mi rekli iz ovih imenovenih tela, da oni procenjuju da je otprilike toliko. Ako vas zadesi da uđete u taj... Nemojte, molim vas. Hvala vam što ste bili s nama danas. Hvala vama na pozivu. Hvala. U iščekivanju ledenog talasa koji stiže večeras, naša ekipa na beogradskim ulicama. Sanja, kako se spremaju komunalci? Kako se spremaju službe komunalne, pogledajte vatromet koji je u čast festivala svetlosti koji smo malo pre spominjali, otvara se u velikom duhu i sada je tamo i puno beograđana i popaljene su sve instalacije, a kada govorimo o gradskim službama, da kažem da su sve komunalne službe spremne u ovom narednom periodu kada se i najavljuju ledeni dani, termoelektrane će grejati 24-časovno, zimska služba Beograd puta je od jutros bila u trećem stepenu pripravnosti, za nekih 15 minuta oni prelaze u drugi stepen, što znači da će biti mnogo više vozila na ulicama glavnog grada, posipaće se so na kritičnim mestima, na mostovima i nadvožnjacima, s obzirom na to da se očekuje temperatura tokom noći i do minus 7 stepeni. Maksimalna dnevna temperatura sutra bit će tek minus 3 stepena. Kako će se snaći gradski vodovod i kanalizacija u delu grada koje je samo 6 km naselje udaljeno od ovde, to je naselje Koteš, tamo smo zabeležili veliku vodu i stanovnici ovog dela naselja ne mogu da lako prođu ni trotoarom, imaju problem i sa starim ljudima i sa dečicom koja tu ne mogu da prođu od vode jer je u istom nivou trotoara sa ulicom. Ta voda će se verovatno noće se zalediti pa će ovde imati problema ne samo pešaci nego i vozači. Možete vidjeti vatromet sada koji ne prestaje da tutnji iza mene ovde na Beogradskoj promenadi, kažem, sve u znaku festivala svetla koji će se održati sve do 25. februara, a svaki dan od 17 časova možete proći i pogledati ove svetlosne instalacije. Slađam. Hvala ti, Sanja, na uključenju.
A policija je na Novom Beogradu, Savskom Vencu i Starom gradu pronašla 68 nelegalnih migranata. Oni su prebačeni u prihvatne centre. Policija sprovodi redovne akcije pronalaska nelegalnih migranata i na taj način brine o sigurnosti građana, ali i o migrantima kojima je u prihvatnim centrima obezbeđeno poštovanje svih zakonskih i ljudskih prava, kao i medicinska zaštita, ishrana i adekvatan smeštaj. To stoji u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Evo sada i vaših fotografija. U Vinogradarskoj ulici se žale na zaboravne i nemarne izvođače. Radovi na kanalizaciji započeti su još u martu prošle godine, a šahtovi su neobezbeđeni. Stanovnici su ih sami pokrivali kako se neko ne bi povredio, kaže Slaviša Obrenović, koji nam je poslao ovu sliku. A u martu počinje izgradnja nadvožnjaka u Batajnici preko buduće brze pruge i trajeće 300 dana. Žitelji strahuju da će se pre toga zatvoriti postojeći prelaz, zbog čega će im se iskomplikovati svakodnevni život. Mi smo danas otišli u Batajnicu. Prometan pod radovima i opasan prelaz preko pruge u Batajnici, naročito za đake i pešake iz naselja Šangaj, koji vitalne potrebe zadovoljavaju baš s druge strane pruge. Apsolutno nije osvetljeno noću, poprilično je i mračno i za vozače, a o pešacima o tome neću ja pričam. Tako da ovo uopšte nije jedno primereno gradilište za jedno naselje. Prolaze i vozila iz Ugrinovaca i Busija. U oktobru je ovaj prelaz proširen i poboljšan. I svi u ovom poslu su našli način da to urade fazno, bez obustave saobraćaja. Ali na budućoj brzoj pruzi za Budimpeštu ovakvim prelazima je odzvonilo jer... S obzirom na brzinu vozova i na tehničke karakteristike ovakve moderne pruge, nije predviđeno nikakvo ukrštanje puta i pruge, dakle nijednog putnog prelaza na toj pruzi neće biti. Ako se to zatvori, mi imamo jedinu alternativu, to je preko Inđije 25 km, eventualno preko Novog Beograda ili ti starog novosadskog autoputa Altine do Batajnice. Investitor izgradnje pruge trenutno ne zna tačan moment zatvaranja ovog prelaza. Siguran je da će se 400 metara niže prema Novom Sadu graditi nadvožnjak. Njegova izgradnja još nije počela. Oni su još u procesu eksproprijacije zemljišta, što je znatno zakašnjenje, jer evo vidimo, pruga se završava. Što se tiče eksproprijacije, opština Zemun završila svoj posao. Mislim da je čak 38 tih rešenja pravosnažno, ostalo je još nekoliko, očekuje se nekih, dakle, 6 rešenja da postanu pravosnažno. Kaže Gavrilo Kovačević, predsjednik opštine Zemun. A 643 miliona dinara koštaće komforan i bezbedan nadvožnjak. Izabran je glavni izvođač radova. Očekuje se potpisivanje ugovora i dobijanje dozvola. Rok za završetak je 300 dana, početak je mart, saopštila je Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda, zadužena za poslove van pruge. Ukoliko pruga ipak bude gotova pre nadvožnjaka, u opštini pripremaju alternativno rešenje. Urađen je, recimo, prolaz ispod pruge za pešake, a za vozače. Mi ćemo dovršiti put od pumpe Crnomarković na starom novosadskom autoputu do Ugrinovaca. Isto tako ćemo staviti na raspolaganje, ako do toga dođe, i podeljene autobuske linije, znači jedna će okretati s jedne strane pruge, druga će se nastavljati s druge strane pruge, tako da smo razmišljali o tome i da deo javnih službi prebacimo u taj deo, da uključimo ambulantu u Busijama ukoliko za to bude potrebe. I vatrogasci i policija moraće da se približe stanovništvu ukoliko se prelaz zatvori pre, kaže predsjednik opštine. Kako god i kad bilo, nestaće jedno opasno mesto na pruzi. Srediće se ujedno i Šangajska ulica, a za cijelo naselje odavno se projektuje zamena vodovodne mreže. Do kraja godine bit će to učinjeno u ulici 40. Nova i 23. Na brzoj pruzi u beogradskom području bit će još dva nadvožnjaka kod Stare i Nove Pazove, a do Novog Sada 62 objekta prolaza, prelaza ispod ili iznad. Eto zbog čega su radovi teški i skupi, ali vozovi i automobili. Niko nikog neće čekati. Zbog najave hladnog talasa, beogradske elektrane greće 24 sata. Ovaj režim grejenja trajeće sve dok vremenski uslovi to budu zahtevali. Slede beogradske vesti.
Zbog najavljenih niskih temperatura za jedan sat produženo je radno vreme dnevnih centara za prihvat beskućnika. Tako će dnevni centar u Starom gradu raditi od 12 do 15 časova, a na Vračaru i Paliluli od 10 do 13. U centrima dnevno boravi oko 50 korisnika. Tokom praznika u ponedeljak dežuraće dnevni centar na Vračaru, a u utorak na Paliluli. Do 25. februara otvoren je konkurs za godišnju Virtus nagradu iz filantropije Trag fondacije. Očekuje se da će ove godine prijavljivati najviše one koji se bore protiv COVID-a. Ovo je 14. put da se dodeljuju nagrade. Meni je nekako najveći utisak ostavio gospodin Milomir Glavčić. On inače već 7 decenija živi u Kanadi i 7 decenija nije bio u Srbiji, ali je tokom tih 7 decenija verovatno simbolično donirao preko 7 miliona evra za razvoj kraja iz kog je potekao. Dobitnici nagrada za 2020. godinu biće proglašeni u prvoj polovini maja. Skoro pola miliona ljudi u Srbiji je bilo bolesno od korone. Dakle, oni se ili oporavljaju ili neki su imali lakšu, neki su imali težu kliničku sliku. Postoji jasan protokol lečenja i procedura kada neko oseti simptome. Nas je zanimalo šta kada bolest prođe, da li pacijenta i dalje neko prati ili je prepušten sopstvenim procenama. Istini za volju, u prihvatnim klinikama nude se takozvani post-covid pregledi. Cena im je od 8 do 40 hiljada dinara. Naša sugrađanka preležala je covid pre nekoliko meseci, kod kuće, uz terapiju. Ali i dalje se ne osjeća dobro kao pre bolesti. Uglavnom ogroman umor prilikom penjanja uzbrdo. Nisam mogla daleko da vozim bicikl, što mi je teško palo, jer sam rekreativni biciklista. Mnogo volim da idem biciklom van Beograda. Ja sam tražila, recimo, EKG, možda da mi u nekom trenutku snime pluća, ali rekli su mi da će da polaze od vađenja krvi, da ipak isključuje mogućnost da nisam malokrvna, mada ne verujem. Tako da vidjet ćemo. Oko 80% pacijenata ne dobije upalu pluća, a od onih koji dobiju, 5% ima tešku kliničku sliku. Za njih su kontrole kod specijaliste obavezne. Obično radi se običan fizikalni pregled, pulmološki, sa slušanjem pacijenta, znači auskultacija pacijenta, merenje saturacije. Uglavnom se ta prva kontrola savjetuje posle 4-6 nedelja po izlasku iz bolnice. Posle 6 nedelja moguće raditi spirometriju, odnosno ispitivanje disanje funkcije. Njihovo lečenje u kućnim uslovima traje do 2 do 3 meseca i oni se prate preko svojih zubnog lekara uz konsultaciju lekara na sekundaru gde su ležali. Znači, to su promjene na plućima, znači teške pneumonije koje su ostavile posljedice na srce, na vitalne organe, bubrege, znači digestivni trakt i centralni nervni sistem. Čak i pacijenti sa lakšom kliničkom slikom ili asimptomatski treba da idu na kontrolu kod svog izabranog lekara. On je nuz pojave koje se mogu desiti, znači one se mogu desiti i posle 6 meseci i posle godinu dana, znači svaki taj pacijent koji je imao COVID, koji je bolovao od COVID-a, bez obzira na starosnu strukturu, mora da vodi računa o svom lečenju i da redovno dolazi kod izabranog lekara, jednom u 6 meseci da radi krvnu sliku. Oporavak od COVID-a može da traje i pola godine i važno je ne izlagati se velikim naporima za to vreme. Pacijenti i posle preležanog COVID-a često imaju zamaranje, neke senzacije u grudima, bolove, povremeno osjećaj otežanog disanja, tako da je otprilike 3 meseca se, kažem, ne savjetuje nikakva fizička aktivnost ozbiljnija, šetnja i naravno pacijent može sam da dozira otprilike koliko može izdržati da ništa, da se ne forsira preko mere i da polako se vraća, što kaže, u neku formu koja je bila pre same bolesti. Zdravstveno stanje posle preležanog COVID-a moguće je proveriti i privatno. Većina privatnih klinika uvela je takozvane post-COVID pakete, koji u zavisnosti od uključenih usluga koštaju od 8.000 do 40.000 dinara. Dakle, serija Kaljave gume od subote u 20 sati vikendom na RTS-u. Radnja serije smeštena je u Kaliforniju, jednu od glavnih uloga, pa mislim i glavnu,
tumačimo večerašnje gošće, Gorica Popović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Vi ste rekli, kada napunite 60 godina, još traje vaš život, ali vaša priča ispričana. I rekli ste da je to citat iz jedne vaše predstave, ali da se to apsolutno ne odnosi na ovu vašu ulogu u ovoj seriji. Apsolutno se ne odnosi. To je rečenica iz naše hit predstave Atelja 212. Kako je lepo videti te opet, u stvari drugačije se zove, dobro, nije važno. Uglavnom, to izgovara moj lik u predstavi, a zapravo ja se ne slažem sa tom pričom. Znači, priča nije ispričana kad napuniš 60 godina. Priča je ispričana onda kad izgubiš energiju i volju. I to nema veze za životom i da nešto promeniš, kad izgubiš volju da nešto promeniš, da uradiš nešto dobro, onda ti je priča ispričana. Moja ti se zove predstava, inače, divna, koju igram sa Cecom, Bojković, Tanjom Bošković, Sofijom i Ivanom Mihajlovićem. Zapravo, ova priča naše serije potpuno suprotno govori, a to je da uvek ima mesta za promene i za život neki novi. Vi ste u ovoj seriji, tako nam je ispričala vaša snaja i serije, jedna dobra svekrva i ona je apsolutno zadovoljna. A vi na to kažete šta? Zadovoljna snaja, ali sin? Da, sin se ne slaže sa tim životom, novim životom majke. Šta je? Mislim, kratko ću da ispričam, da ne bih sad celu seriju prepričavala. Zapravo, ta Vesna moja izlazi iz jednog braka, muž umire i ona se dosta mučila sa njim dosta dugo i sad se nalazi na jednoj prekretnici. Šta dalje sa životom? Odjednom osjeća i da je neki teret spao s nje i odlazi kod sina u Ameriku i tamo započinje novi život u potpuno novim okolnostima, sa novim ljudima, sa novim običajima, da kažem, sudar dva sveta. Mm-hmm. I ona u tome nalazi jednu, uspostavlja kontakt sa jednim preko ovih novih komunikacija. Tehnologija, pa dobro, u skladu sa današnjim vremenom. I tu počinje zapravo ozbiljna priča. Sada ne prepričam šta je to sve bilo, a svašta je bilo. Nemojte, ali da nam objasnite ono što ste meni objasnili, pošto svi pokušavamo, čekajući prvu epizodu serije, da dobijemo onaj odgovor na pitanje, romantična komedija koja se zove Kaljave gume. Da, da. Sad mi očekujemo neki romantični naziv. Nije romantični, ovo je baš onako. Pa, to je priča, Dina scenaristkinja Mija Čertić je napisala ovu seriju, njen suprug je režirao. To je moj prijatelj koji je davno otišao u Ameriku i tamo već dugo žive. I rešili su da naprave tu seriju ovde. Znači, serija se događa, vi ste rekli, samo u Americi. Ne, događa se i ovde. Znatan deo je sniman i ovde, mislim i ovde je radnja. Tako da, Kaljave gume, kogod nije skrenuo s puta i iskaljao točkove ili gume, taj kao da nije živeo. Znači, naslov je jedna preporuka da iskaljate gume, da iskoračite, da napravite i nešto riskantno i nešto što možda neće biti baš uspešno, ali prosto čovjek treba da prihvata izazove. To je naslov serije. Da, to je naslov serije. A sad znamo da, tako je, ja sam tu napravila materijalnu grešku, serija se delimično dešava u Americi, delimično se dešava ovde. Znamo, takođe su nam otkrili da ste sve zbog korone morali da snimate ovde, ali da to izgleda kao da ste vi stvarno bili u Americi. Žao mi je što to moramo da otkrijemo publici. Ali stvarno deluje tako, Gorica? Da, ja mislim da deluje, zaista. Mislim da smo uradili izvrstan posao. Znate, mi smo prvo snimali od februara, pa smo prekinuli kad je nastala izolacija i sve ono. To je zapravo bilo najgore vreme. Pa najgore vreme smo, ali srećom bili smo uglavnom zdravi u ekipi. I onda smo nastavili tek u junu, završili u avgustu. Moralo je sve da se istumba, pretumba, trebalo je da završimo u maju i to u Americi. Ali eto, onda smo se mi prebacili u neke predele naše koji liče na Luizijanu, vrlo liče, naročito po količini komaraca. Ali bilo je lepo, uzbudljivo i prosto mislim da se to ne primećuje da je to sve Srbija.
Borice, jedva čekamo da vas gledamo od subote. Hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike. Hvala vama. I opet se vraćamo korona preseku, ali ovoga puta po gradovima u Srbiji. Najviše novozaraženih je u Beogradu 626, u Vranju 127, što je značajno više u odnosu na juče. Skok je u Novom Sadu, danas 100 novoobolelih, u Kruševcu 70, a svi ostali gradovi su ispod 30. U Nišu je dr. Branislav Tiodorović, epidemiolog i član kriznog štaba. Dobroveče. Doktore, najveći broj obolelih u Beogradu je... U Beogradu i Novom Sadu, ali i Vranje postalo zapravo novo žarište. Kako objašnjavate ovoliki skok broja zaraženih u tom gradu? Ja sam juče bio na njihovom štabu za vanredne situacije, obišao grad, razgovarao s ljudima, direktno se upoznao sa situacijom. Mogu vam reći, postoji jednostavno objašnjenje. Dakle, prvo, jedan faktor koji je prisutan kod svih, pa i u Beogradu, i u Nišu, u Novom Sadu, pa i tamo, a to je, ipak smo malo popustili sa merama, dakle, sa sprovođenjem mera, na to mislim, i normalno, posebno lepo vreme koje nas je podsjetilo na, tako reći, proleće, da je narod izašao, da se opustio, da je zaboravio na mere ili da je jednostavno, posle ovako dugog perioda pridržavanja mera, čak i oni koji su bili najdisciplinovani su malo popustili. I to je jedan od razloga. Drugi faktor u Vranju je, nije specifičan samo za Vranje, nego za sve naše prigranične gradove. Da kažem tako, one gradove koji imaju dosta dobru trgovinu, na primer, kao što je to Lidl u Vranju koji je otvoren, i onda sa makedonske strane, sa Severne Makedonije, državljani dolaze masovno. To je ne samo gužva u Lidlu, nego, i to sam vidio, mogao sam da se uverim i lično, nego je to i veliki broj gostiju, turista, građana iz Severne Makedonije koji dolaze u ugostiteljske objekte u Vranju. Vi znate, Vranjanci su poznati kao dobri domaćini, ali morali smo juče na štabu da utvrdimo jednu stvar. Mere se moraju odnositi na sve, pa i na strane državljane. Znamo da je vrlo važno ekonomski što ljudi dolaze sa te teritorije, znamo da je vrlo korisno i za trgovce i za državu, ali moram da kažem, moramo se čuvati toga. Kao produkt onoga što se dešava iz ranijih perioda, početka škole, dolaska sa zimovanja, ne mora biti samo Kopaonik i Zlatibor, mogu to biti i onaj deo vremena koja su deca ili školarci proveli kod svojih baka i deka na selu i slično, takođe je uticao. I to ali moram da vam postavim samo jedno pitanje, doktore. Doktore, samo jedno pitanje. Mi smo videli da je veliko interesovanje za vakcinaciju. Veliki broj ljudi je vakcinisan. Ipak broj novozaraženih raste ili ti stagnira na vrlo visokom nivou. Kako to objašnjavate? Pa to nije naša specifična soma, da se razumemo. To se eto u Izraelu, koji je bio lider i sad je lider u obuhvatu vakcinaciju, desilo da baš u sred vakcinacije počne da raste broj, da se poremećuje epidemiološka situacija. To se dešava i u Velikoj Britaniji. To se, dakle, beleži. Nije to nešto novo. E, samo šta je problem? Pa problem je da ljudi shvate da vakcinacija jeste veliko rešenje, da je to odlučujuće rešenje. Ali da se moraju primiti dve doze, da moramo vakcinisati makar između 1,5 miliona, 2 miliona ljudi i to sa obe doze, među koje nećemo računati one koji su prebolili, jer smo i njima predvideli da se vakcinišu, da pojačaju imunitet. Ideal bi bio 3 miliona, to bi bilo izvanredno. Na taj način se stvori kolektivni imunitet. Znači, moramo biti svesni, moramo biti spremni za vakcinaciju, ali u jednoj mirnoj situaciji. Ovo nije dobro, moramo spustiti ovaj broj. Kada smo mislili da će se tendencija opadanja broja obolelih, pozitivnih i, što, i vrlo važno, i nažalost i umrlih, to se nije desilo. Hospitali su nam puni. Praktično svi oni koje smo dakle stavili u prvi red i koji su ostali da rade u non COVID-u su postali veoma opterećeni i dalje. To važi i za Beograd, i za Novi Sad, za Niš, za velike gradove, ali važi i za manje COVID bolnice. To važi, na primjer, i za COVID bolnicu u Vranju. Prema tome, moramo biti svesni, bez obzira što smo vratili neke objekte, neke zdravstvene ustanove, kao što to, na primjer, izvanredna Bežanijska kosa ili pre toga Banjica, što smo na taj način omogućili da ljudi koji nisu zaraženi koronom mogu da leče svoje hronične bolesti, teška oboljenja,
moramo razmišljati o tome da se održi situacija da ćemo početi da opadamo u broju obolelih. Doktore Tijodoroviću, nadam se da će svi shvatiti i ove vaše reči kao upozorenje. Hvala vam što ste bili danas sa nama u Beogradskoj hronici. A mi smo došli do kraja današnje emisije. Ostanite uz RTS, ja vas pozdravljam, vidimo se naredne nedelje. Doviđenja.